Pozdrav ljudi koji ste registrovani na IQ Option ili koji već krećete sa radom. Da objasnim moju strategiju. Kako ja ovo radim. U prvom videu sam vam pokazao osnovne korake, šta znači svećica zelena, šta znači crvena. Da ne ponavljam, zelena je kada kurs raste, crvena kada opada. Kurs je trenutno 118, 117,8 i od jutros je bio u porastu sa 116,5, pa evo ga kretao se, boga mi, kretao se ovde do 118,3. Naravno, variranje od, koliko je ovde bio, od 15 minuta. Za 15 minuta je kurs promenio toliko, sa 117 do 118,3. Vrednost kursa euro u odnosu na dolar. Ja sam za sat vremena profitirao $3 kad sam sabrao sve, a nije loše dnevno profitirati $20 do $30, malo obraćajući pažnju na rast i pad eura u odnosu na dolar i suprotno. Ja to gledam kao euro dinar. Znači, kod nas nije prešao euro nikad, kurs preko 118,5, koliko ja znam da sam poslednji put kad je nešto počeo da raste kurs eura kupio neki euro za 118,5. Preko toga nikad nije išao i neće ni ovde na berzi. Ovo je jedna vrsta berze. Boga mi i kocke, može da se izgubi novac ako se ulažu velike pare, znači igrati na sitno, pratiti, ne žuriti. Zapratite me, lajkujte, komentarišite, pa ću vam objasniti kako ja pravim te pare. Pozdrav!